Sada ćete videti kulturno-umetničko društvo iz Vinče. Izvolite. Članovi kulturno-umetničkog društva iz Vinče odigrali su igre iz Banata, a iz Vinče se Banat vidi ko na dlanu, je li tako? Thank you.
Evo na Žiko ispod vrhova Gledičkih planina, kraj srednjevekovnog manastira Kalenić. Ovde smo na 40. Levačkom saboru koji svih proteklih decenija podseća na svo bogatstvo običaja i tradicije srpskog naroda. Tokom 4 dana sabor je prošetao Levačkim krajem. U selu Dragovo bili su igrači i pevači u Opariću, rodnom mestu Janka Brašića, rodonačelnika Naive, izložba mladih umetnika. U Belušiću pletari su prikazali svoje umetnička dela od kojih se nekada moglo dobro živjeti. Očekuje nas danas i smotra najdužih brkova. Zoran Pantić iz Padeža kod Kruševca ušao je odavno u Guinnessovu knjigu rekorda, pa brke suče i krije da se opet nada pobedi. Je li teško održavati tolike brkove? Pa i nije teško, naviklo se. Šta radite ujutru kad ustanete? Pa normalno, pranje, umivanje, pranje, češnjenje brkova, redovno svako jutro. Je li upotrebljavate neka sredstva? Pa nikakva bozna sredstva da upotrebljavam. Sad kad bi rekli, spalo bi da je neka reklama da reklamiram. A recite mi, da li vam brkovi pomažu zimi? Pa zimi vam pomažu. Graju mi uši. Stavim mi za uši i onda po terenu. Biće izabrana i najduža pletenica, najljepša saborica. Biće tu degustacije starih levačkih jela, a na saborovanje su stigli i akteri najgledanije serije Selo gori, a baba se češlja. Šta će biti sa sinom Draganom? Šta će biti sa sinom Draganom? Pa to je uvek teško pitanje, uvek veliko pitanje kao i do sada što je bilo. Teški su odgovori. Biće svašta sa sinom Draganom, eto, vidjet ćete, ne mogu sve da otkrivam. Snimanje se nastavlja 20. ovog meseca, dobili ste tekstove, probe traju. Jesmo, dobili smo tekstove i Radoš nas je opet sve iznenadio. Ali ne, stvarno najozbiljnije to kažem, svaki put iznenadi šta napišeš, ništa ono čega očekuješ, nego sve bolje i bolje. Sabor se završava danas s motrom folklornih grupa, društava iz Srbije i dijaspore, a mi da podsjetimo da će Žikina šarenica biti ponovo u ovom kraju, baš u Opariću, selu čuvenom, ne samo po naivnoj umetnosti, već i po mnogo čemu drugom.